Prva knjiga Samuilova 21. Davidu novu. David je došao u nov k svešteniku Ahimeleku. Drhteći od straha, Ahimelek pođe Davidu u susret i upita ga, zašto si sam i nema nikoga s tobom? David odgovori svešteniku Ahimeleku, car mi je zapovedio rekavši mi, niko ne sme da zna zašto te šaljem i šta sam ti zapovedio. Momke sam poslao na jedno mesto gdje ćemo se sastati. A sad šta imaš pri ruci? Daj mi 5 hlebova ili šta god ti se nađe. Sveštenik odgovori Davidu, nemam običnog hleba pri ruci, već samo posvećeni hleb, pod uslovom da su se momci uzdržavali od žena. David odgovori svešteniku, žene su nam svakako bile uskraćene, kao i uvek kada odlazim na zadatak. Tela momaka su čista, čak i na običnom putovanju, a koliko pre će im tela biti čista danas? Tada mu je sveštenik dao posvećene hlebove, jer tamo nije bilo običnog hleba, osim prinesenog hleba koji se uklanjao ispred gospoda da se zameni toplim hlebom onoga dana kad se stari odnosio. Međutim, toga se dana zatekao tamo jedan od Saulovih slugu koji se zadržao pred gospodom. Zvao se Doik Edomac, a bio je nadzornik Saulovih pastira. David reče Ahimeleku, imaš li ovdje pri sebi kakvo koplje ili mač? Nisam naime poneo ni svoj mač, ni svoje oružje, jer je carev posao bio hitan. Sveštenik odgovori, ovdje je mač Golijata Filistejca koga si ubio u dolini Ili. Evo zamotan je ovdje u plaštu iza efoda. Uzmi ga ako hoćeš, drugoga osim ovoga nema ovdje. David odgovori, takvoga nigde nema, daj mi ga. David u Gatu, David se diže tog dana i pobeže od Saula. Onda je došao k Ahisu, caru Gata. Ahisove sluge su govorile Ahisu, nije li ovo David car zemlje? Nisu li o njemu pevali? Igrajući i govoreći, Saul pobi svoje hiljade, a David desetine hiljada. David se veoma zabrinuo zbog ovih reči i veoma se uplašio Ahisa, cara Gata. Zato je počeo da se pretvara pred njima kao da nije pri čistoj pameti u njihovim rukama. Škrabao je po gradskoj kapiji i puštao da mu bale cure niz bradu. Tada Ahis reče svojim slugama, eto vidite da je čovjek lud, zašto ga dovodite k meni? Zar nemam dovoljno ludaka pa ste doveli ovoga k meni da luduje predamnom? Zar će mi takav ući u kuću?